Poznato je da Ana Bekuta voli cveće, pa nije čudo da je za početak razgovora izabrala baš mesto preko puta svoje zgrade gde je zapazila procvetale ruže. Sve ove godine, evo tu sam jedno 5 godina u ovom stanu, jel verujete da ja nisam primetila ove ruže, ne znam da li su i cvetale? Uopšte ne znam. I primećujem da je ove godine sve nešto procvetalo, mimo... Po prvi put neke biljke mi cvetaju koje nisam ni sanjala da će procvetati. I vidim to i u okruženju, u komšiluku, kao da se i priroda malo odmorila. Ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Najslađe je ubrati ruže iz svoje bašte, ali pošto nema, šta misli o ovim iz komšiluka? Pa naravno da je slađe kad ubereš svoj proizvod. Naravno da je slađe, ali ja nemam, bog zna šta, jedino da kradem ovde u komšiluku. Za ovaj osmeh od ujutru, za ruku na ramenu, ljubavi do neba ti hvala. Vreme provedeno u stanu joj je prijalo da se odmori od brojnih nastupa, ali ne krije da se već uželela publike. Naspavala se, odmorila, čitala, gledala filmove, izlazila, hodala... Pa i nije bilo tako loše, moram da priznam. Prijalo je da pešači i taj kaldrma fitness joj je bio izduvni ventil. A da sam do sada u maju mesecu prešla 86 km, malo li je. Prijalo mi je da hodam i sve više hodam. I danas sam išla do moje brane šminkerke peške, pa me ona dovezla natrag. I da ne bih mnogo kasnila na razgovor sa vama. Tako da sam otkrila, zapravo potvrdila još jednom da je zaista hodanje zdrav, jednako zdrav život. Kaži zbogom, momačkom životu. Međutim, najviše je uživala u druženju sa svojim Milutinom uz kaficu. Naročito smo sada uživali jedno u drugom, u tim našim ritualima bez pritiska, mislim pri tome na tu jutarnju kafu s koju obično najviše pričamo i razgovaramo i pakujemo dan koji je pred nama. Zaista je bilo vremena na pretek. U ponedeljak će se ponovo videti sa kolegama iz žirija na snimanju nove emisije Zvezde Granda, ali sigurno se uželela i posla i smeha i druženja sa njima. Jesam, uželela sam se kolega, iako kaže, bili smo konstantno na vezi, uželela sam se posla, uželela sam se te atmosfere, tih naših nekakvih priča, doskočica, šala, nekakve atmosfere koja je uvek nepredvidiva i ne znamo kako će se završiti dan. Mnogo pevača je zbog korone otkazalo svoje koncerte, tako da će na jesen biti velika gužva u Sava centru. Da li je Ana rezervisala svoj termin za oktobar, kada smo navikli da je gledamo i slušamo? Pa ja se iskreno nadam da će Sava centar meni izaći u susret i da ću ja imati nekakav prioritet s obzirom na to da sam od 2011. svake godine tamo, tako da... Ne sumnjam u taj naš dogovor i interakciju. Još samo metar, metar.